Niko ne treba da bude zabrinut za budućnost Srbije, jer ona ima stabilnu ekonomsku situaciju koja se zasniva na uređenim javnim financijama, poručuje premijer Vučić na 7. konferenciji Ekonomist svetu 2017. i dodao da će i osetiti konkretan boljitak. Situacija u Srbiji je komplikovana, ali sa boljom perspektivom i lepšim izgledima, rekao je predsednik vlade Srbije. Juče su američke federalne rezerve uvećale referentnu kamatnu stopu za 1%, dolar je ojačao na 1,05 prema evru, istog sekunde nama javni dug uvećan za 80 miliona evra. Samo hoću da vam kažem kako jedna mala stvar, kako jedna sitnica na koju nikakvog uticaja nemamo, zbog stabilizacije i američke ekonomije bržeg rasta nego što je evropska ekonomija, zbog svega drugog, dakle, kako jedna stvar o kojoj oni razmišljaju kako najbolje da utiče na njih, tog sekunda se to prikazuje ovde u našim bilansima. To danas naravno nije preveliki problem, niko ne treba zbog toga zabrinuti, zato što Srbija ima stabilnu ekonomsku situaciju i kad kažem, ta ekonomska stabilnost se zasniva na uređenim javnim finansijama, na činjenici da uprkos tome što čini mi se nikada u decembru, kako bi neki rekli, nismo toliko novca trošili kao što danas trošimo, pitanje je da li ćemo uopšte imati deficit. Pri tome računajte da dajemo, da smo izdvojili da nam se svih 105 miliona evra koje smo postigli dogovor sa našim ruskim partnerima, svih 105 miliona evra isplaćujemo sad i svih 105 miliona nam ulaze u ovogodišnji deficit, govorimo o milionima evra, ne dinara. Takođe, ono što smo izdvojili za opremu na oružanje, za ulaganje u domaću vojnu industriju, danas, kad kažem danas, pre kraja godine, dodatno ulažemo i reč je o desetinama miliona evra i opet nećemo stići do toga da imamo bilo kakav deficit u budžetu i uz istovremeno vraćanje kamata koje su u ukupnoj sumi najviše u srpskoj istoriji. Dakle, 2016. je bila najteža za nas po visini kamata koje smo vraćali, 2017. će čak nešto biti lakša.